Muzej savremene umetnosti Vojvodine osnovan je pre 50 godina u februaru 1966. godine. Namenjen je proučavanju, prezentaciji i čuvanju dela savremene umetnosti, a gost Kulturnog dnevnika je Sanja Kojić-Mladenov, direktorka muzeja. Hvala vam što ste naša gošća. Kako obeležavate pola veka postojanja muzeja? Pa evo, ovu našu važnu godišnjicu počet ćemo jednom izložbom koja se bavi prezentacijom umetničkih radova iz našeg umetničkog fonda. U pitanju je izložba akvizicije, otkupi i pokloni od 2012. do 2015. godine, koja će biti otvorena u petak, 26. februara u 19 časova u prostoru, naravno, našeg muzeja. U pitanju je jedna izložba na kojoj ćemo predstaviti sve one umetničke radove koje smo poslednjih godina nabavili i time obogatili svakako naš umetnički fond. Mislim da će za publiku posebno biti interesantno predstavljanje, prvo premijerno u našem okruženju, video rada Marine Abramović, internacionalno prepoznatljive umetnice. Isto tako, prvi put će u našoj sredini biti predstavljen i umetnički rad Dragoljuba Rašeta-Dosijevića, koji ima vrlo uspešnu prezentaciju na Bijenalu u Veneciji 2011. godine, kada je naš paviljon i dobio jednu važnu internacionalnu nagradu. Proslava dostojna pola veka, kolekcija je sve bogatija. Šta ona baštini? Pa, mi smo sa kolekcioniranjem naravno počeli po osnivanju muzeja. Do danas kolekcija muzeja broji oko 3.500 umetničkih dela, izvedenih naravno u različitim umetničkim medijima. Poslednjih godina više se bavimo negde praćenjem novih umetničkih medija koji negde predstavljaju i aktuelne tokove u savremenoj umetnosti. Kakva je vaša aktualna politika? Pa, ono što je veoma bitno je da muzej postane producent umetničkih dela i da negde se otvorimo i komuniciramo sa samim umetnicima i pomažemo u realizaciji njihovih umetničkih radova. Osim toga, veoma je bitno da povežemo našu umetničku scenu sa prvenstveno regionalnom, koja nam je veoma bliska i cilj nam je svakako formiranje jedne stalne postavke na kojoj bi, osim okosnice radova naših umetnika, mogli da prezentujemo i neke akcente i bliske umetničke prakse iz regiona. Hvala najbolje što ste bili gost Kulturnog dnevnika i srećan vam rođendan. Hvala puno. Gledali ste Kulturni dnevnik. Hvala vama što ste bili uz nas i ostanite uz program RTS-a.